Žoki, slušaj ovako, da pozdravimo neke fanove, možemo? Može. Došao je red, ajde ovako. Enis Radončić, 8 eura. Enis Radončić, 8 eura. Tako je. Nemanja Stopa je poslao 50 eura. Nemanja Stopa? Tako je. 50 eura, hvala. Dobro. Adin Kučanin, 10 eura. Adin Kučanin, koliko si rekao, 10 eura? 10 eura. 10 eura, hvala. Onda ovako. Irnes Vuković, 20 eura. Irnes Vuković, 20 eura. Tako je. Hvala. Dobro, samo sekundu još, molim te. I ovako, Antonio Kremić, 13 eura. Antonio Kremić, 13 eura. Tako je, hvala svima. Hvala svima. Idemo do Hacijende, danas su svi tu, došli i Baltići. Baltići posle dužeg vremena opet. U poslu. Ćao, ćao. Ti ima to kopi? Hm? Kak je papuču bez sine? Šta je ovdje, džumbus, brate? Da li ste ludnicu ovdje, čovječe, glav? Pa, ima je došlo. Šta je ovo, brate moj? Hm? Muzike, ugasite sve. Mado! Zvolite! Koji će ti, kura će ti te mogu? O, ste buljaši! Tako je, što ima? Hvala, Dune! A ti imamo goste neki možda? Vade to, ma, vade. A? Gosti, ja? Vlade. A ko je to? Ko? Vlade, ne znam ko je. Ajde, Johnny. Što je bilo, Johnny, da čujem, kaži. Ko je došao u gosti? Vlade. Vlade Mazan. A, hvala, samo ga trpaj si ga. Pokušaj ga trpaj, pa mi se sviđa mnogo. Znaš, gasiš ga. Kako naprede struja tamo? Gotovo sve. Morat ću pogledat tamo. Šta da pogledaš? Šta ti znaš? Ja sam nebilisan. Ja tebe pitam šta ti znaš. Slušaj, Bato, šta ti znaš, pitanje za tebe? Osim da dižeš, spušiš rampu, da čujem. Ja sam nebilisan i to građevine, a ti si ovdje financijer. Nisam nebilisan. Slušaj, mene zanima ovaj. Prvo, dje poštovanje, dobar dan, kako ste? Čim sam ušao, palio sam kameru, ti si napao ovog žohara ovdje. On je gospočeo. On je gospočeo, sine. Jeste, ali za tvoj. E tako? Jeste, ali za tu i vodu. Za tebe je gospodin su, moraš pikoti što. A veći mi je... E gospodin ne li ćemo za Baltazara? Pa nije, mislim, Baltazar ima obavez od ustaje svako jutro, pa ne druži se. Tako je. Pa tako i su mi žuhara. Ima telefon, to mu je sve, tako. Mogu ja da završim? Tako je. Možda onda pričam. Žohara mi moramo da budimo ujutru, da mu tintramo, da čekamo na njega. To ne li svakom, brate. To ne. Plus pesme ima čovjek. Zvezda si, celebrity, alo? Ja samo, više nije vodi. Ima intervju sa Marijom Atanasković, tako je. Zvezda je. E tako, Žohir. Eto, prošao na herpes, jeste? Gospodin, pojavio mu se bio herpes od uzbuđenja, znaš, ti šta ti je... A ovo, jedan čekaj i njega, da. Kad sam se brio. Pa od toga, od uzbuđenja. Kupo iznutra. Da. A lepši izgledaš ovako sa bradom. Pa boljem ovako, samo došao Tinderom. Evo, kako mi je raspoloženiji od kako rađe taj intervju, neko je nasmejan, vedri čovjek. Ustanem, radim malo. E te budi uka i dalje? Uka, uka i sam uka? Ne. Ne dolazi više uka? Pa, rano je. Ne, rano. Kada sad dolazi? Kaže Daki da je uka otišao sa babom do lekara. E, tamo tireš tamo, eto. Tamo treba nam pomoć. Gdje je pola deset? Ta dolazi, ja? Pa ja sam mu rekao pola danes da počnem dolazi. Pa je, mi ga. Gdje je pola deset? Pa dobro, nije ću lepo, mora da mu... Opet da mu kažem, a? Dođe, ali ne lupa, sedne i smanji telefon sada. Znači, skapira da ima da miče se stavlja. Dok direktor spava, da ga ne budi. E, kad ja ušao, onda pojačaj. Popim kafu, ja zaključam gajbom, razumiješ? A on dođe i prc. Nema ulaženja, i onda dođe... Idem ja van, da te ovdje zagušljava. Daj. Znaš, onda dođe u prodavnicu i sedi tamo jedemo. Dobro, šta će učiniti? Ovo, još ima kvas momci novo, nema ništa. Ništa. Se dešavalo nešto ove vikenda. Jesi vam nedostaje možda? Malo. Malo, a? Tebi malo, tebi? Malo više. Tebi, Johnny? Malo. Jesam malo, a? A tebi, Kopi? Jesam malo. A tebi, Žoharu? Da. Kamerom ne pute. Tako, ne. Kako kaže Neseri, besim čim ustane ujutru odmah, a kako da uzem 100 evra od Duleta? Zato ti hvališ nedelja. Jajarica, a? Zato ti nedostaje, bro. Besim A brate, ja idem, taj ko ima, brate, neću da idem sa slepcima, brate.
Da, da. Ti samo zaljuš bogate. Pa ja idem, taj koji je bogat, da bi imao ja, brate. Ko je bogat ovde, brate? Pa niko nego pa onda? Ne, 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 nisam mislio bogate, nego sam mislio, brate, tesno, nego mi zato to... Mi se jedini družimo, zezamo se, pijemo, svađamo se. To je bogatstvo, ti reći. To je bogatstvo, možda zavidim. A Beso, da, pazi, u kojoj firmi ti imaš, radiš 2-3 sata, pa posle toga svi ide klopa i to bogata, ba. Da, pa budi buksnica i pivo. Gde ima to, sine? Da. Neka mi nađe jednu firmu u svetu, sine. Vanje. Nema je. Vanje je gostovanja, družinja. Gde ima, brate? Kad idemo vanje? Posle, posle tri gosti. Sata je klopa do ekstra. Kad će idemo onda ponovo? Onda buksnica, sve. Onda pivce. Sve. Edi, kad će idemo ponovo? U vanju? Da, da, evo, ja ću. Ali idemo, ne idemo, isto idemo u drugu. U drugu, neku bližu. E, ne može samo da je skuplje, brate. Pa vidi su da ti je ulaz skup, sine. I put. To je najskuplje. Ajde, pivo je tu i tamo, 300, 400, svuda je iste cena, gore 50 dinara. Ali ja popio dva soka 600 dinara, 620 dinara. Pa dobro, pa, pa to, nije to skupo, sine. Ali skupi ulaz, brate, jer nemaš, te, ulaz te pare ne vrede, iskreno. Nemaš uslugu, nemaš bademantiju, nemaš peški, tako. Nemaš papuča. Pa prvo to, drugo i... Sve to nosiš, vukljaš na sobom. I nije neko nemaš usluga. Nekog vodiča, ti kaže ono, toliko se zadržavaš u vodi, tako pređi je. Sad u hladnoj ili ništa. Ništa, brate. Znači ono, bukvalno ja, da se skuvaš u toj vodi, niko ne. Ti treba da zoveš konobara, on treba da gleda, da prati, ti kad zoveš on, pravi se muto kao da ne vidiš. Tako je. Si provali? Da voli kugo, si ne razi. Ja sam se... Ali u suštini je bilo pred. Pazi, na... Ne, ali bilo je super. Sad ne znam da nađemo neku sledeću, ja bi išao dole ka jugu, brate. Ja ima lepih banja dole. Idemo da god hoćeš. Malo po Srbiji da sredimo. Ja sam se praktiski selio, sačuvaj Bože. A to ćemo za jedno, kad smo bili, prošle nedelje, tako? Da. Ne. Za jedno dve nedelje, nećemo pre. I još nisi menio fabrike, evo 5 dana nosiš. Koje 5 dana? Pa ja sam zaradio. Pa ja sam te što sam ti dao. I jumper isto, i jumper. I duks. Kako ne, pa ja znam moje što sam ti dao. Kad si mi dao? Gde sam stavio? E, znači, od banje nije, brate. Gde, kad si mi dao? Joj, brate. Ti si meni dao. Gde sam stavio? Šta si mi ja tebi dao? Fabrike i ovo. Šta si mi dao trenerke? Šta je najgore? Svi prozivaju Žokara da se ne prespoči. A desi se da čovek četiri klipa snimi u danu. Tako je, tako je. Ispod kreveta. Što tražiš, sine? Ja, u torbi. O, ne se, pederski. Kupit ćemo jednu torbicu, da mu dam, znači, gospodsku. Ono, ono nosi neser na... na... Na gađanište. A? Ko Zdravko i on što se primio na one kese, tako i jedan neser. Pa da. Ništa, ađe Žoki, ti to traži, mi polako pakujemo se i palimo. Može? Ajmo, braći ovog. Krevet novi, ja mislim da on to pokazuje. Da, da, da. Ti će krevet dobiti. Da. Dobar krevet je ovaj, znaš? A je li uz to ide i ona i ispetno... Aha. A trebalo se vidi i čega i... A nije ti tu sigurno, šta je doći što ovdje, alo? Nije promenio 6 mjeseci. Evo, evo, torbica. Gde? Ajde, ajde, hvala. Čekaj. Ako ima neko dobar jodran za Miloša Slobodan, neka donese da bacimo, ovaj? Tako je. Da se rešimo od prljivog, tako ženi. Tu ti oni nisku valanje ne pomaže. Nega, Johnny. Pa ćemo da pevamo, dobili smo Jorga novi. Tako je. Biće to nova fora, znaš, dobili smo Jorga novi, a? No, kopi, ti imam si nešto. Ništa. Hm? Kote, šta kriješ, nije zube? Nisam uzo, nemaj. Ti mi je pare. Godine. Nema. Lepiću se. E, uzo. Uzo veliku. Krije od Johnny da nam uzme. Tako. To se pocijepalo koliko se to troši. Ne pušiš, a? Da. A, puši, jeste. Puši. Jeste mnogo. Ko se štima, brate moj? Da. Otkud ti? Što ti se s nosom dimiti? Neko tuko, brate. Vano. Tuko te neko si, ne? Ne, a? Jeste. Pa nije glava ti je ne... Neko mu razbio njušu. E, moj sin. Da vidim, čekaj. Pa drago smo. Ne. Ko te šiba to, brate? Panduri? Ja zilam. Ugrebali ga od tamo. A? Ili Pakistanci? Niko, šta? Hm? Ne. Jeli, hvala imam jedno pitanje. Evo, pitaj, gajte. Pošto imam takve pacijente tamo koji ulaze preko trova. U firmu. Pošto imaš po tih sedativa i droga. Beže mi dobro. Ma čuješ, kaži ti meni, koji je sedativ što ne možeš da pomriš čovjeka? Ne znam. Nego možeš da ga drbalaš ovako jako i sa snage, brate. Šta je to kaže opet, ne znam. A je znam neko prevod, brate? Tableta, tableta, tableta. Ovi nemački, šta je? Tablete, ne znam, Žoharu, stigao ti je veliki prijatelj za Kostar Mando. Šta ćeš ti me da radiš, sada? Dao sam sam ovde. A? Ide s nama na gradilište. Ko će na gradilište nama, ko se? Ne možeš ovde sam da budeš. Ne može biti ovde sam. A, mu neko razvalio krušku, znači... Mm. Nećete puste, bratovi.
Pa ne može da budeš sam, idemo da radimo sada. Pa ja ne mogu da radim, ja ne znam. Pusti ga. Šta ne znaš da radiš? Znam. Ja ću da čekam onda. Armando, slušaj, gledaj, brate, nemoj da mu kradeš stvari, čovjek će da pusti da se... Neću da mu kradeš. Budi tu dok ne dođe. Budi tu. Čuvaj kuću dok ne dođe. Pali vatru, grej se, idi, uzmi u radnju, jedi. Budi tu. Ne, on će pobeći, sine. Sredi, nemoj da kradeš. On napuni bato torbu, ide. Ne mora da ide, on će da ušteka to negdje u kućicu ili nebitno, pa će da pokupi posle. Pa da. Pa šta si reši, ga pušu kuću, ne? Grevata, gdje ga pustiš napolje, bogat? Pa što ne ide s nama? A gdje ne? Neću da radi, brate. Šta imam da radim? Hoće da radiš ti ne? Onda nek ostane. Ostane. Gdje da ostane? Mutro kući? Ne, molim. To čisti mi sobu i to što... Sve je čisto. Sve je čisto. Ja ga ne bi pustio. Samo pusti crtan i gledaj. Ne bi ga pustio. Neće da radi, hoće... Da. Dule. Molim. Ne, je, padi. Ukupa se i učisti tamo okolo. Zalepi, zalepi to. Ne, kad se ukupaš, kad se vriješ. Ne znam. Neću pričati o tom, ajde, mi su bolesnici ozbiljni, brate. Uđi. Dobio sam pismo. Ovoj pošta ne da kasi, tek sam danas dobio račun. Zašto? Za internet, a već sam ga platio. Kod Slovenija? Dobio sam dva pisma od tog nekog. Rade mazali. Uuu, nekog ga pukao. A stigla su pisma, a? Zbolio nešto. Dva, nisam čet. Dragi moj miš. Gdje da vidim? A, stigla pisma. Joj, vatko. Dva pisma. Odmazjali. Ne, slušaj, ovo ćete da počitate posle kad bude bila klopa. Znaš? Na dva. Neka bude kod tebe ovo, sine. Stavi da ne izgubi. Ne, u fioku ću. Stavi, dej, u fioku neka stavi, dej. Stavi ispod jastuka, je. Da, za Miloše, posle da lepo pročitate da vidimo... Stavi ispod jastuka, Miloše, kad spavaš. Ove, znači, Hose, bit ćeš ovdje, znači, ostaš na pacijenti, tako? Neće da kadeš ništa. Ne, reći. Sigurno. Jes. 100%. Jes. Ko te šiba tu, kažem ga, ajde. Ne sam se razbolio nekako, ne znam. Kako, to šuga, šta? Ne znam što. Sad nećemo od ovog, kada se zdravka. Od zdravka? On nekoga ima lupo, dobro. Da, gleda za nos. Ukupaj se, sredi, kadu, peri, pusti televizor, peri crtani. Ode. Ništa, idemo, brat, ajmo. Idemo, buljaši, ajmo. Ajmo. Šta ovdje? Ovo je ovdje. Dok ne vidimo. Bane. Ajde, bane, idemo. Šta ide bane? Ide bane. Bane, samo bane. Pazi, bane, ide auto, bane. Kako je znači ovo kuće, brate? Klem potres ozbiljno, gledaj ga. Bane! Bane, bane, Johnny! Bane. Od tebe ili... Daj, daj ga. Neka ga Johnny drži. Johnny, drži ga lepo, Johnny. Evo, samo idemo. Žoharova? Šakirće, bre! Pa gde si, bre, Šakirće? Nešto mi ljuta Šakira. Ou, ou, ou. Ma, Šakirće. Dobar dan. Ma da jes minus. Što, bre? Ljuta si na mene? Hm? Zbog čega, Šakirće? Slušaj, hoću samo ti čestam sina, eto. Ne, da, ti sina, da mi čestam sina. Da. Pa sam srećom, šta? Jel se porodila? Da. Kako se zove? Ibrahim. Ibrahim? Kuka Ibrahim? O. Če, za srećom. A čekaj, pred dva dana nisi mi pričao, ja ti kažem šta je Šakira, ti ideš ovako i gledaš me kao da sam te ubio. Hladno ti je, ali možda kažem bar čao, ne valja ti to. Znači mi smo dali sve od sebe da ti nešto uradimo da bi imala, tako? Si živjela u dva kvadrata tu. Pa sam imala. Da, to je zahvala, ali nema veze, ajde. Nema veze. Slušaj, Šakira, doćemo ti ovih dana u gostati, donesemo da vidimo Ibrahima, da donesemo neku lutku, nešto malo. E, treba nešto se donese? Da. A? Sigurno? Ulica, brate, tako skuliraš. O, ajde, nema veze, vidimo se, čao. Vidimo se. Gde si, Miloše? Da, vidi se, vidi. Njemu se, ja. A nama neće. A zbog čega? Vidi, vidi. Što sam je na pol za Hilti. A, zato? Ne. Da. Sakrite. Tu mi dala ove cigare. Rekati, ja ti nema pesu. Evo ti još 5 dinara da ti ne bude prazno novčanik. Ulazim u geto. A nije. Gdje geto gori, brate? Ja sam vidio što je geto. Gdje si vidio? Gdje si vidio ti geto? Vidio sam na YouTube, brate. A, na YouTube. Onaj... A šta je ovo, Mekić? Onaj Aleksandar koji putuje sve... A dobro, ja ti pitam šta je ovo, kaži mi šta je, naselje?
Taj Aleksandar treba da dođe ovdje prvo da proputuje, pa onda... Samo propalo naselje koje nema vodu i struju, to je to. Ima struju, vodu i to je to, bre. Ajde bre, šta mi nije te kočite radove, vozi bre tu kantu. Ajde bre. Ovi ne mogu tamo da prođu. Ajde bre. Šta radili bre? Pokušao da upali. Ne možeš pođi što mi izvrati s autima, što mu znaš. Džaba ti, ali viš gore auto stoji. Gle, bacuju džubre, šta rade oni, ti pitaj Boga, brate. Pa daj ga samo malo da mi uđemo, pa ti... Idi oko, brate. No, ne gleda on ih vozi, gleda, udarit ću auto, brate. Ne može prođe od tebe, znaš? Da može, nek ide tamo, neka češa na tebi. Pa nek ide besim, moj napadno. Da mogu se da ga obrišem, pa ljaš. Vidje ovo, brate, glavu kantu da je vuče on, sine. Ju. Sa sajom vuče. Oni kandela. U, brate, šta je to ljali, bre, alo? Pakistan style, a? Šta je to? Šta radi ovaj besim ludak, brate? Pa si uj. Pa si uj. Ajde, bre. Sitam posle. Ovo je gazdarica bući. E, ne bući, bre. Samo smuke to što je izaš. Ovdje kada je Rickfels, gledam i u retrovizore i sve i sva što sam treba podleti. O, Jenny! A, očisti vi. Ko ti je iskustvo vozač? Mora da sigurno neki izazov ti toku da dočite. Gajmo. Nisu to ni džabe čistili. Pazi, bane. Idemo. Kako je, momci? Evo. O, sve sam vidio, ovo je kanto sa kombije da ga vuče. Svijetio si ne. Šta je to, Đorđina? A? Palo čišćenje, brate. Pa da. A, svaka čas. Zbog čega? Zbog čega ste očistili to? Pa, neko... čistili na ovdje. Da ne vidi se tako, brate. Prljavo. Prljavo. Dobro je. Ovo Daborče, kako je Daborče? Napredak, napredak. A da, bre. Pričaj malo, ajde, čujem. Ništa. Pričam. Šta da piće? Jesi korbe da bi... Zohoru. Pripremi tvoj alat tu. Nemoj da psuješ, alo. Ti nije sramota. Udara je. Pa sam udara. Gde te udario? A šta me zoveš? Odmah voda treba za... Što me zoveš pacu? Bolu ću ga zepnuti. Odmah kofu, vodu. Ne, ne, šta je moja... Šta mi radio? Ja rekao za te. Šta se radio? Da, da, da. Nema više ja da ga pustim. Sad ćemo kad Besim dođe. Šta je bilo? Besim njihov live. Dođi, ja. Nego vi tate... Pa nećemo da puštimo njihov live, nego šta je bilo live? Za dobro. Pusti mi live. Ne, šta je bilo levo? Prije ne mora pušiti levo, neću da pušim to, nego šta je bilo? Veri mi da, brate, i zaboravio sam da ti kažem. Idi mi donesi telefon ovo. Ja sam tako što se boravio. Kao, piše lik u komentar tamo, jel Miloš Jajara? I sad Toni piše, jel Miloš Jajara? Pitanje, kaže, jeste, kaže, dobar je, jel Miloš Jajara? Kaže, jeste Jajara i to velika. A ovamo ga, ne znam, a ovamo ga, znači on, kad dođe on tamo, sine ide u peruke, on pere ruke, on mu daje da jede i bez kamere jedi još. To mu ne valja, brate. On nije mali, brate. Kad znaš da podjebavaš nekog, to ne valja. A što to, dođivamo da, dođivamo da. Dobit će pregledan više zbog toga. Dođivamo, što si to rekao? Ne zna da su ga navukli. Ljudi su pitali, ne znam. A čekaj, šta su pitali, da li je on jajera? Da. A da je on ispitao tebi nekad jajera? To nikad. Znaš što znači jajera? On pa ljudi su pitali. E, izvinjavaj. Znači ljudi ti pitaju jesi ti buljaš, ti kažeš jesi. To ni kaže ne, i on je rekao, ujeste u jajera. I velika to kaže. Jeli? Kako ti nije sramota? Možeš da paziš na prizis. Kako to, brate, svaki dan piješ, jereš tamo kod Žohara i koziš ga? Kako to ti nije sramota? To ćeš mene da kažeš čovjek sutra? Ako za nje govoriš da je jajera?
sve imaš visoko. Ima da pljuješ i mene isto. Ljudi su ima dobro, ljudi. Ne, da kažeš što hoćeš, ti možeš da kažeš, nije pa. Motolicu donesi u ovu. Mogu oni da pričaju, sino, ti ne možeš da pričaju. Ne, ne. Razumeš? Pa to je, tog čoveka... Da su te navukli, snimili su taj klip i postao. Tog čoveka samo praviš blok i to je to, brate. Šta imaš da pričaš? A ovo ti imaš ti da odgovoriš. Dobro, on je dete, mi nije. Ajde, on ne zna da čita. Da, njegov, njegov, ali njegov, nije trebao njegov tata da čita to. Ali čita komentare bicima, ali... Ne može da čita, brate. Izbjegavaš taj komentar. Znaš šta meni pišu sve, kad bi ja čitao sve komentare? Ti. Ćao. Evo, ne zna, još su... Ja ko, on ne zna? Ja sam moj sine, čim kocka, uzima pare na kamatu, sve je taj zna, sine, sve je taj zna. Ja sam upravo tada izmisao Instagram. Besimče? Ajde, ajde čujemo danas što radimo ovdje, brate. Kalkan je da završimo sve, brate moj. Kalkan je? Da. Neću da idem kući dok ne završim sve. Dobro, koliko prilike ima da se odzve kalkana? Koliko ima da se odzve kalkana? Kako? Koliko ima da se odzve da blokova? Pa, brate, jedno 150 komada. Dobro. Odlično. Ništa, da krenemo onda polako. Imao sam strane. Ajde. Ajmo, mešalica, ajmo, mermer, ploča, što kažu, ajde. Ajmo. Ajde, vuči ovaj. A de, Dabar, sad ću mu ja kažem šta je jajara. De, Dabar, dođi vamo, Dabar, da ti kažem ja šta je jajara. Sad ću obet svima šta je jajara. Nije, lepo. De, Daborče. Ne zna, stvarno. Sad ću ja da mu obet da on zna šta je jajara. Dođi, Daborče. Učite kao vamo. O, buči, buči to da Luka, dovedi vamo da Luku, bre. Da ga vidimo malo, bre. Rane još! Rane još na školu! Au, to da Luka spava? Ne, bre, napolje, malo. Malo i treba, pa lepo vreme. E, spava, opa, spava, bre, ja? Ne. Ne? Koliko ima sad? Ima 4 mjeseca, nema? Ima. 4, ušao. Ima grčove noći, nema? Ne, ne, ne. A zube su, počne zubi da mu rastu. Nije jo. Pa kako vam, neko me počne. Daj mi saki, bre. Neko me počne ranije, znaš. Dobre, nije još. Imaš dohranu tamo, imaš još? Nema. Nema više. Ima za danas? Nema. Neće imati za danas? Ja, što mi nisi rekao da kupim, brate? Pa kad ste prije pojeli, kupio sam ti prekjuče dohranu, brate. O, ne, de. E, cepa? Tura, da. Pa ništa, morat ćemo da odamo da kupimo dohranu. O, ne, de, još se... Znači, ne može danas dohranu. Pire, daj sam ja. Slušaj, de, će imati do večeras dohranu, do večeras? Mos. Do 5-6, tako, imat ćeš? Ima, da. E, tako ću ti donesem. Dođi vamo, sine, dođi. Ajde, ću da ti kažem pred buči, da se ne uredi, buči. Dođi vamo. Sad ću da ti objasnim da više znači jajara, sad ću ti kažem. Gdje je Žohar? Žohi, dođi vamo da objasniš malo da više znači jajara. Eto, dođi da borče. Ne, sad ću da mu objasnim pred tobom. Dođi vamo, sad ti kažem ja. E, kad dođeš ko Žohar, uvijek nešto jedeš, je tako? E tako, uvijek dobiješ klopu, da li je pizza, da li je kuvano, da li je ovo, tako da, uvijek ima sjede, je tako? Sok. I on je jajera, tako. A tvoj tata nije jajera kad ostavi dijete gladno u kući. E, to nije jajera. Hm? Kad ja dođem moram mu kupim hranu da jede i tebi da kupim jedeš. To nije jajera. A, pa ko je tu jajera? Tvoj tata ili on? Da čujem, ajde. Ajde sad kaži. Kaži sad. Ajde, ko je jajera? Znaš da kaži za Miloška. On je ko te nahrani, on je ko te ne nahrani. Ko je jajera? On. Ko on? Toni. Pa to nije jajera, sin. Eto ti lako. Rešili smo problem. Beći me da čujem šta zidemo, sine, ajde. Kalkane, brat. Kalkane? Da. Ajmo, brat. Ajmo, mešalica, malter, ajmo, idemo. Samo ja idem gore da, da mi da konac. Mogu ovaj hel da postane. Cepaj, sine, samo se truj. Pun gas, ajmo. Čekaj, sine, hoće mi kaži da te ljudi zovu na mobilni i da te psuju non stop, tako uzemiravaju te. Brate, non stop, iako zovu, nek zovu, brate, sprdamo se, pričamo, zajebavamo se, ali ne mora da psuju, brat. Pa što, brate, koji je razlog? Odmah krenete psuje. Ma da, brat, samo zove i ako vidi da nisam baš u volji da pričam, kaj maj, vidimo se li tako nešto, sine, gotovo, odmah psovo. Kreće Rafala. Odmah, brat. A čekaj, radiš ti TikTok isto? TikTok je radiš? Od juče sam krenuo, brate. Jesi imaš 1000 ljudi, okej imaš? Imam, bre, sine, znaš koliko ljudi ja imam. Da te zaprati na TikToku, daj da vidimo, ajde. Znaš koliko ljudi ja imam, koliko imaš ljudi, brat. Čekaj. Evo čekaj da ovako da se vidi, a? E ovo? Da. Evo, ko hoće neka zaprati Ljalija, brate, na TikToku. Ima i Đorđina isto, ima. Ima. Imaš ti 1000? Ima malo vodi za početak. Imaš? Kad ste prenobili po 1000, Bog vas vidio. Maš, od kad ja imam TikTok, sine, nego nisam live. Nisi radio? Ne. Čim ovako, brate, ima posla.
Ima, brata, cijebala mi se motorka, hoću da polutim. Kako? Skoro si je uzao, brate. Uzao sam ja sine, ali ja budalac, vidio koje je stablo sečeš. Ona debla sečeš, a? I sad nemam šime da radim, brate, poludeš. I to je Đorđine isto. Evo, Đorđine, TikTok. Eto, i Đorđine da zaprate. Može, Đorđine? Može. Normalno, normalno. Ma nek zovu, nije problem. Nemoj samo da me pcuju, brate. Samo nemoj da me pcuju. Ako krenem ja da pcujem, bit će lošo, brate. Oto se ljaf. Boga. Ljaf. Čekaj, sad nemaš tu motorku, to ću da kažeš. Nemam, brate, sjebala mi se. Alo? Au, brate, kako si patio? Ajde. Šta sam dao? 2 metra drva i ovamo... 2000. A od koga si uzao, brate, to? To je skoro 20.000. Od koga si uzao? Od Sanika. Ja imam jednog cijena. Od Sanika. Brate, gdje si? Ali dobra motorka, nova, brate. Nova, znači nova. Od Nesi možda ti je luta neka. Vembrane, kažem. Vembrane. Pa te opretio si je, brate. Imam biznis ideje. Nebela drva. Imaš gore, bre, na Zrenjinsku putu, onaj desno radi, pardon, neki cegli. Imaš motorku koja ti ne treba, čoveku. Dobro, ja. Kako dok je, isako si 20 metara drva za 15 dana, brate. Da, ali, nisu dale pare. A daj tu ne vresi? Da. To je drugo. To će onda popredi. Pazarite se za motorku. Pa ne prodajem ja testeru, a što ne prodaš njemu onu tvoju testeru, šta će ti brati? Pa mogu da mu pozajem, a neću da prodajem. Ma ako uđe kod mene u ruke, to je gotovo, brate. To je fik i gotovo. Bolje se dogovorite odmah. Pa da, šta će ti bati ako ti stoji, brate? Treba i meni sutra. A koja marka, šta je to? Nova je kupljena, nije isekla ni tri trupca, nije isekla. Pokvario je kanapi, pokvario. Daj, brate, prodaj, brate. Ne znam da upalim, to ne znam da upalim. Ma znam da upalim, ne, seri, brate, nego ovaj... Ma da. Ja ću to da kupim opravim, samo kaži ti koliko para. Kanap, kanap, ne, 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 kanap. Ako njima ne odgovara kako radim ja, evo, lako ću idem kući, brate. Pa tako, nemoj da čujem priče, ne, krivo, ne ovo, razumiješ? Sine, sve je full, samo cepe, sine. Ajmo, ko meša mater? Žokaru? Ajde, voda! Ajde, Žokaru, jesi ti šef ili nisi, brate? Krećemo, ajmo. Voda. De dabar, dabar po vodu, ajde. Ajde, stavi ovdje. Što ljudi baći? Sipaj u kofu, odmah doneseš jednu. Evo, tamo, jedno, tamo, puni kvalu. A gdje dabar da donesem vodu? Evo, idu jednog, jednog, idu. Tamo i bač. Daj ovo tamo, Miloš, daj Miloš. Treba blok gore. Treba blok. Miloš! Ajde, čeću, ajde, brate. Ajde, Roki. Ajde, blokovi. Hvali na Šoviću, kameni. Ajde, Žoki. Evo ga, Toni, gdje si, Toni? Ajmo baki, ajde damo jednu tu. Ajde momci, ajde. Opa, pa. Ajde, resikile. Evo, stavi čekić tu. Ima struje. Čala, idi vidi se zimu i struje. Šta je sad bilo? Gdje su stavili u ovo pat? Puni kantom. Čekaj da su tazana, jedno zimpaljeno je mešano. Ajmo još. Ajde bre, nemoj 3 sata mi stoviš. Puni, ajde, puni, ajde. Ajde. Daj, bati, tu. Evo ti idi da puni još jednu, ajde, prinosi nešto i ti. Ajde, što ima Toni, što se radi? Evo, ti će se blok gore. Miloša. Što da radiš? Radi, ja jedu jedno. Joj, brate, htio sam više da dođem k vama da uzem od Miloša mašinu za šišanje, da ga šišam na čelu. Koga? Ljari. Nemoj, sine, bit će ružan po lupu, brate. Epa, misliš? Viš. Pa ja sam lepši od svih. Pa dobro, jesi, ali bit ćeš ružan ako sošiš na čelu. Sine, izgledali smo juče. Da. Pa neću ga da izgledam, sine, koliko... Batista, veruj. To Batista, a? Pa da. Čuješ, juče smo igrali na izazove. Ako ja izgubim 5 dana, radim za njega. Ako on izgubi, da još išće čelo. Oooo. Izgubio. Struja opet. I na kraju nije ispoštovao niko izazov. E, pa nisam jedan zašto, pošto nismo imali mašinicu. Ja imam ja, brate. Ajde ne kuće. Ona je trimer za travu. Sada moramo gorima.
Ne, moram da nađemo ti treba, da danas. Da, ja, treba dosta, dokažem, dajte, da. Dajte ovo, nisam ih sjeo. Pomeri se od bloka tamo, vidiš gore blok, možeš padne na glavu. Aj, ne, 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 sam ti popisno 150, treba će 200 blokova iz zida ovde. 200. E, na šta? A ću imati toliko blokova, sine? Pa koliko imat ću zida, ne, ne. Odda šalim ovo ispred, ovo dva stupa, punimo i to. Dobro. To, ljali. Pazi, to. Bude mi to. Beži, sedi tamo. Kako mi više zovete, Baki, Čuki, Vaški? Kako više? Vaškim, Vaškim. Vaškim? Ajde, da. Danas Vaški. Ajde, zovite me nekako, vrat. Evo, da ću me zovu Baki. Ja ću da te zovem. Ramadan, Bruce Lee, Ranko. E, to je to. Odlično. Beži, ej. Ja sam i prepostavio da to ne radi. Kako možda ne radi da do juče radila, brate? Pa to je kinjac. Miloše. Čio motorlicu, Besim ili moje? A? Ja mislim da ovo nije moje. Mislim da Besim ovo, moje veće. Besime! Evo, tvoje motorlicu ili moje? A? A gde je moja? A gde je moja? Moj bas, šta je ovo, bre? Ja trenim motko i kažem motorka, koja lunica. Ne da nam se da radimo, bre, danas. Imaš drugi kabo. Dobro, radit ćemo ručno, bre. Znaš, ne imamo što da mu radim. Malo ću ja, malo ću melit, malo ću ja da mešam i... Te ja da, bro. Brate, sad ručno, ručno da mešamo. Pa je. Ne znam, brate. Da, ovo je moje. A? Ovo je moje, ne. Pa ne, moramo ručno što da radimo. Samo da, to. Pusti dole, blok. Evo, sam digde gore materijal, jesu? Jeste, jesim. Idi sedi tamo sad. Malo ja i... Ništa, onda morat ćemo ručno, ne vredi. A ručno, šta ćemo? Pa šta da radimo? Gde si, Lili? Gde sam? Tako je. O ne, ne dolazi. Ne dolazi u moj san. Ne budi me svake noći. Zbog tebe sam, balti, nesrećan. Opa! Jednom daješ, drugom uzmeš. Tako je. Sunce se svecima sija. Silazi, stih mrde da uzimaj ovo. Pa daj! Pa siđi i uzim, brate! Pa sam, silazi mi da uzimam. Daj mi! Čekaj, doraću mi jasno. Dobro, ne puni više, ne puni više, ne puni više. Ne puni više, sine, alo. Ajde, doraću ti. Treba da imam sam više. Daj, daj ovo. E, moj baltići. Odaj mu tamo više. Poveri ovo, kod te na tamo. Ajde, brate, kod ima 600 kila. Ajde, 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 ooo, stiže čepija. Biće. Kako je, majstore? Kako ćemo tamo? Ima? Dule. A, biće. Što lozi, ova? Ha? Što lozi ili? No nijesam bre, došao malo da... A, dobro da iš? Donesemo kad mi. Ako. Svaka čast. Ti si tu. Svi iskušaj. Ibra ti kopija, ovoga gore radi. To balti. To baltići. Kopi, ajde s tim idemo gore kako to izgleda, brate. Ajde ti kamera, drži. Ajde, lepo sve, ajde. Evo. Evo, lepo se uradio, Besim, svaka mu čast. Bravo, Besime. Lepo izgledio. Lepo snimi ove te plaže, vamo te, sve to, ajde. Evo i. Pazi kuđi, kao kakvi. Samo nemoj da mi pada, sve. Nećem. Još to imamo. Još nam je sinu sve bez... Daj meni ovo. Evo, braću.
Evo ga, cekaš, sad ću da uzidem ovdje lepo. Kakan, evo ima konac, stavio sam konac. Da, ima i kako će mi bude pad, ima i tamo konac. Da ga moj sin kopi, sluša odlično. To je to, velika prostorija, nije malo. I tako. Evo, brate, gdje ovaj brat Dule? Jeste, brate. Iza ovaj konac što sam stavio, nisi me pitao zašto sam stavio. Bog čega stavio? To je pad. Pad krova, znači gdje će ide jedan gleda, druga i treća. Sad ću da zidam taj kalkan uz konac. Ok, znači si gotovo skoro ovdje, a? Ne, ovo je gotovo. To je gotovo? Da. Ovdje samo ide greda i povezimo. I sam diraš što stane, kaj će stane? Sad ovdje. Ajde. Ali moram da pušim cigaru. Ajde, pušu si, ajde. Naj kofi. E, a kafu da mu dodaš. Kofi, evo da. Sedi tamo ćemo, da na... Sedi tamo. Čekaj da puši cigaru. Ne treba. Hoćeš ti kopi dole isto? Dođi. Izvida, Balsak. Da ti? To si ide. Ko je donao? Mrdo je malo, brat. Malo samba, malo mamba, ajmo, Đorđe. To je radio djeci. Da. Znaš što je radio? Ne. Jesi vidio što je rekao čovjek? Šta? Krivo vlog. Pa to se zamaže, mate, pusti to, ajde ti. To sam stavio da ne ureknete. Tako je, tako ako, je. Ako je problem, ja mogu ovaj blok da ispijem da stavim isto blok. E, a ste uzeli kafu da popijete? Dono ti žena. Koja je moja žena? Dono ti kafu žena. Da, dono je iza. Tamo, ajde. Što je brojiš ti, sine? Blok je ovdje. Jedan tu. Jedan tu. Ovdje ima 12. Gore za jednu stranu, brat, imat ćemo. Znači, ima za dve, brat. Znači, imat ćemo za jednu stranu da uđemo danas. Tako, dobro. Koliko nam fali blokova? Fali će još jedno 120 komada, brat. 120 komada. Da. Znači, sutra onda, znači, nastavimo zidanje druge strane. Tako je. Moramo i da kupimo blokovu, šutorimo, brat. Moramo ga kombi šutiti. Hoćete bude ljajicu sutra, oko 12 sati? Ne, ovo. Da, biće. Biće. Da odemo samo da otvorimo blokove. Sipat ću mi ja gorivo, ako se uvori. Ako ne uzem Forda, brat, otvoramo njega. A ne možeš Forda, Marije, brat. Evo ti pare. Biće. E, za frizer, alo. Ajde. Dođi. Evo ti za splitera. Čuvaj, znači, idu sa majkom posle. Evo ti ovako. Ajde, dosta. Da, kaži mi tri dana da ga vozim. Kada ga vozim? Žena od kuće ga odnese kod frizera da ga šeši. Ako, ako. Znači, sutra uzimamo 100 blokova minimum. Tako. Treba nam cement isto, treba nam kreće, tako? To nam fali isto. Cement nam treba još dva džaka. Znači ćemo sutra moći da odidamo tu stranu i da uradimo, brate, ove stubove šalovanje. Tako da, preko sutra radimo. Evo, brate. Imaš binora? Ima tamo binor. Imamo. Uzeli smo više prošli put. Vidite, vidi koliko ima binora. Ma binora? Znaš što je binora, brate? Binora, ono kao trogao što je, tako? Ne, ono neće trudio. To. Tako, a hoće da uradimo i cerkla sutra isto? Sutra cerkla. I stubove i cerkla. Sve moramo sutra završiti. Puh, brat, pa ću da stići ja. Može, brat. E, dobro, obiću i Pirke da će doći da pomoći. Kada će doći Pirke, brat? E, ja si čuo što je rekao u live? Yes. Ja tu pišem kao Besime, kako je rekao? Pushmeister, šta je? Da, ne mora se. Kao, čekaj, sad ni pričam. Može Besim da završi. Tako. To opet ali što je moja. Čekaj da čuj, koliko Đorđe ima tamo binora? Ima jedna i po, ona dugačka. Dobro. I pola. Da, i ovdje ima. Tu. To je to. Odlično, ne treba. Da sve Besim. Hvala Đorđe. Gdje sam bio? Podsjeti me. U live, tako, Pushmeister. I kaže on, znači, javno kaže, tu gledali ga 50-60, kao namešteno kaže, bilo da ja iskrivim zidom. Da, produkcija ga nagovorila da on krivo kao, zida. Si, to je rekao Pirke, tako je, to je jere, moguće. Da on inače dobro zida, ali ne znam, ja kad sam gledao klipa klip, nozi da krivo. Ja kad sam gledao on ne zna da hoda, ne da zida, pa, čovječe. Idem u krivo zid. Pa ide. Evo, provali, evo. Ja sam to vidio, bro. Evo, ovako ulazi unutra. Evo. Sad ja tamo treba da... Ne, ti Bog da bude zemlja. Pa isto ko da sam ja zidu oko stomaka. Ne, ti Bog da bude zemlja. Zbog njega. Ne, neće. Ali... Ovdje treba 5 santina malter, ovdje treba 2. 5 santina. Daj jednu tasku. Je, pa kako? Čekaj. Samo na kanti okreni. Da. Ne može, sad imaš gore vrata imaš. A ne može, sad imaš vrata sad gore. Da, ne mogu i tebe ja i vrata. Aj ovo, gdje sam našao 7 metra, brate.
A dobro, Besime, verujemo ti, znam bre, ajde, tu se posle užali. Ej, Đorđe je bio to kad je Pirke zvideo, video je sve čovjek. Da. E tako? Ne mi njega čovječe. Ne, on može da se buni slobodno, znači on sve plaća, tako da nema tu šta, nema ljutnje, brate. Tako je, tako je. On zna kod, opa i jiting bloko, znaš. To je sigurno. Jiting. Sigurno sam, da. Koji ko je to blok? Da te vasiram ja. Možda znaš, pa ne znaš. Da, da, da. Ode i bati u majstora, isto veliki. On je visok, njemu ne treba skela, brate. Ja znaš da motrišiš? Dobar za kip, dobar gled. Aj za kip, nego za motrisanje. Digni nogu. Brate, mili, vidi. Pa ne, ti si dobar za šmiglanje, prezidat. To, ljubite, brat. Pa ja špira kuću. Da pomogli da provlači kamo. A zašto sam ja? Za sve. Moljalji, ne znam, ti sutra moraš u 12 da nam budeš, tu sad idemo po blokove. A ti si me mogu... Hoćeš biti u 12 tu sutra? A možda računamo na tebe? A, bratuj. Može? Super. Doćemo ranije tako, oko pola 12, tako 12 odmah. Dule, skloni ga, brat. A? Skloni ga, ljubite, brat. Dira me u srce, me dira, majka. Kako, brat? Kombi hoće da mi uzme, brate. Oh. Pare keš. Ne postoji pare, džabe. Koliko keš, ajde, koliko keš? Ma ne postoji duve pare. Koliko, sine? Za koliko bi dao keš? Koliko keš? Ne bi ga dao sam. Radim sa njim, brate. A ko ne voli pare, sine, ovdje? Voliš ti pare, Toni? Normalno, da volimo pare. Voliš ti cijele pare. Ajde, hoće da vati pare odmah. Dalje, brate, slušaj, nemoj sad baci. Evo da ga dule, baci. Dve i po keš. Ajde, bre, pa. Jo, je. Šta hoće, brate? Kako se smije? Registrovan cele godine, brate. Šta ti to cigara, kao? Dobar ste kompetenci. Dobar. Versači. To sam kupio u Nemačku. Dobro. Ko, može Kirin. Ovaj koliko je spatio? Ono voli Versači. Da. 80. 80 eura. A za Nemač. Boga mi u Nemačku. Boga. Ma jes, ono. On je tamo dead, brate. Deli. Deru, brate. A des? Brate. Vidimo Besimče kako to izgleda sa ove strane, što bi rekli, tako? Tako sam počeo ovdje. Super, odlično, sviđa mi se ovo sve, sine. Pa, brate, ne mogu da stavim krov pa da zidam. Sad mi je lakše da zidam sve i odak samo dodam ovamo dasku. A vidiš, mi smo mogli, na primjer, i sa manjim ovim redom da postavimo krov, kad pogledaš, mogli smo. Da spustimo. Pa da, mogli smo, nema veze, ovako kako treba, što kažeš. Malo veći pad, bolje. Bolje. Sneg, ono ovo, razumeš, malo da kiša, razumeš? Da, za 30 bloka što dignem taj kraj, nema veze, tako? Pa jest. A lepše je, brate. Super je ovo, sine. Znači imat ćemo danas da pokrijemo ovu stranu, sutra moramo po još blokova, ne vredi. Ovo stranu da završim. Idemo sutra ujutru zajedno. Pa sutra ćemo mi doći oko pola 12 i idemo da kupimo te blokove i teba da, sine, radimo crklaži, znaš. I betoniramo sve to blokove. Tu smo svi, brate, moji. Pa da. Ja mislim da neće biti potpuno više za ovim. Ima još jedno. Šta kažeš ti gledaj na ovo, brate? Nije loše ispalo sve što pogledaj. Ne, sine, loše se. Ovo je, brate, vrh. Biće lepa kuća, brate, velika. Samo opet, oni vas imaju mnogo, bit će vama to malo. Morat ćeš nešto ti je dozideš ovdje. Vidjet ću, sine. Sobu, dve još i došle. Uglavno, sine, neku baci prvo na glavu tu, da ne živi u toj šupi tu. Prvo nek se smesti lepo ovdje, pa polako nek radi, nek... Dobar, pa jesu, da vidim da nađem posao da radim ovaj, jedan da radim, tri dana. A što nemate gore posao filmi? Pa ima, brate, nego kad je mrazi i hladno, evo danas nije bilo, ovu ulicu jeste malo bilo, da znači? Ali je me zvao. Nešto, alo! I čekam svaki put, brate, bilo kad da me zove. Sljubač, dajš mu vamuć, to ću. Nemam ličnu kartu, sam. Kako nemaš ličnu kartu? Redao sam sve, platio sam uplatnice, sve. Ali sad, pošto se seli Bela kuća, kažu, u Borču, jer se radi nešto, otkud znam. Dok se ne završi to, ne mogu ništa da bude. A čekaj, možeš zapasiš u učistojstvu, možeš? Pa ja mislim da mogu. Nisi matori to. Ima! Onda gledaju nešto godine oni. Teško. Pa dobro. Nešto, 27, 8, ne kasnije. 30, ne zato. Pa da, to. Ali nema bitno vrevu. Pa dobro, možeš neku firmu, ali ima i firmi ovdje dosta, šta? Da. Ma u pijacu najbolje, svi znamo da radimo se na pijaci. Pa da. Znamo kako se čisti, kako se pere pijaca. Može gore na Kalinić pijacu, šta? Ma ne, tu ne bi radio, sine, pa ne znam koliko da bi bude. Znaš koliko je pijaca, brate. Volio bi da nađemo posao na neku malu pijacu i tu da radimo, da držimo mi taj posao. Da. Sve znamo da radimo, razumiš? Pa dobro, možda pogledate, pitate. Jeste završili, jeste? Hvala Bogu. E, u Svetkovi to je zakon. Bući! Si došla malo, da lukom, a šetaš malo. Nije, papa! Šta da radi? A, više ako ide. Još malo i krov sine ovih dana. Za jedno 3 dana 4 bit će krove, mislim. Tako. A, mili ti. Hvala. Oći. Jesi pokazao ženi gde ćete da obitavate? Nisam. A vidi pokazao šta je. Uvedi bući, uvedi je Toni, slobodno, kad vidi žena, bre. Samo pazi na blok tamo, čuješ? Neki. Ti, mali, gdje on?
Ovdje će vam bude kuhinja, žena. O, buči. Čekaj da ti kažem gdje ti trčiš tamo, beži odavde, blok će ti padnu u glavu. Ovdje će nam bude ono, znaš. WC. Nema više kazani kod tu. Ne, ovdje u kupatu da će, žena. Ovdje će nam bude kuhinja, ovdje će nam bude muška soba, ovdje će nam bude ženska, ali ja i ti ovdje. Tu. Kameni, Toni. Jesi zadovoljno sam? Toni. Da, buči. Da, ženica, pusti. Ajde, pusti. Eto, sad pomeri da Luku, ovo, pošto oni rade, pustili, to su majstori sve, oni paze, razumiješ? Bolje se pomeri. Bući zadovoljna, kaže, Žoharu. Svaka čas. To je bitno. A ti, Žoki? Ja sam prezadovoljan. Kad idu radovi i kad se vidi učinak. Pa lepa kuća ispala, bro, iskreno. Kad bude, ko će kao gledati ovdje? Ima čučne, bato. Pa i brzo smo uradili ovo kad pogledaš, za mjesec dana, a? E, ima toliko, ali manje. Da i vreme, dok su si materijali. Pa da. Manje. A vidiš, još nisu gore suvi crklaže. Vidiš gore, tek sam počeo da suši, vidiš. Ovo dole je suvo, a ovo gore nije. Tamani, pravili smo pauze isto. Ma super je ovo, odlično je. Pa da, morat ćemo da izbijemo tu bubnjaru drokama i da je gazimo jako. Ali moramo prozor da postavimo svuda prvo. I vrata. Ma ne, iskucat ćemo od folije. Ma iskucat ćemo od folije da možemo kablova, zbog svega, bolje da se zaključao. To ćemo da gipsiramo odmah i nema problema. Pa da. Odmah gipsiramo, znači nema čekanja, nema da vise. Ja sam na gradišu tako uradio. Dva metra gipsiramo. God su mi vireli kablovi, to su mi isekli. Posto sam morao da nastavim. Napravit ćemo improvizovana vrata drvena, nebitno. Ma neće niko da im krade, valjda ovdje, brat. Šta? Iz tolike štetočine, valjda, bre, čovječe. Niko neće ovdje, brat. A? Ne bi trebalo to ni, brat. Ne bi trebalo. Pa neće niko. I čuvat će se. Dok sam kući, dok ja ću da čuvam, brate moj. Koliko mu? Vredne stvari ne ostavljamo, a sad kablove kako postavimo, koliko postavimo, mora se fiksira i kraj priče. Tako je, mora tako, ne drugačije. Napravit ćemo cementni malter, zakrpit ćemo i doviđenja. Nema kaže. Šta se dešava, Besime, znači da se prikrajaju si s blokovima? Koliko imaš? Dakle, da vidim, ne znam. Jesi brojao? A? Šta imaš, 5-6 komada? Nemoj da pričaš. Pa neće imati da se uradi to, ima samo za taj red, što kaže. Pa za ovaj red, tako ti imam. Nema više blokova. Brzo sam ih potrošio, brate. Dobro, nema veze, kupit ćemo sutra. Treba će nam sutra 150 bloka, sigurno. Pa moram da brojim, pošto mi ovdje mi fali. Vidjet ću koliko ovdje i tamo koliko mi je. Ništa ove, što da radimo za danas, to je to. Nema blokova, jer ima stopove mešalice, sad li? Ima još maltera. Puna je mešalica. Pa džaba, brate, možda bacite te maltere. Pa što da radiš s njime? Pa. Nego uzmi, staviš jednu cement i baci ovdje ispred, gdje će da bude, no znaš, soba što će da radi on. Pa ne znam, moramo da vidimo, znaš što, ja sam sad s njima pričao, ovdje razmišljamo da proširimo kuhinju. Što je bilo? Da proširimo ovdje, kuhinju ovdje, a melite. Otprilike do ovdje, da imaju čisto kuhinju i da im ostane ova soba. Sa nezavisnim ulazom, mislim šta će deca po kuhinju, to kuće spremi nešto za ključa i doviđenju. A šank mu ostane tu da, umjesto prozora. Ništa, vidjet ćemo, brate. Prvo ćemo da postavimo krov, da vidimo kako to izgleda ovako na oko sve. I onda, i ako budemo mogli, izvućemo još makar kuhinju da bude posebna od ovoga, da imate makar 3 sobe i WC. Pa da imaju više. Što je, brate, odlično. Da. Bilo bi pun pogodak. A da brče. Da. Mi odlično da brče. Dabor se najviše raduje kuhinju. Tako, a da brče. Dobro. Ništa, onda to je to za danas, momci. A, Žoharu? Čuo da nemam, ništa ne vidiš u klipu, brate, nemate nigde, sine. Samo gledaš te plaše. Ne, vamo sam bio. Šta si bio? Pričaj malo, sine, kaži nešto, ništa nisi rekao u celom klipu. Pa dobro, nisam stigao, bila je gužva i to. Koja je gužva, brate, samo flaše, koliko skopi pivo, 20 ovdje na gradilištu? 50. Brate, no. Ajde, šta smo danas poradili, da čujem? Danas smo... Ti si šef, odgledeš gradilištu nam sada. Zavrali smo glavni karton, završili, i jednu stranu smo počeli. Ali imamo još 3 bloka. Nema više. Gotovo. Danas je dosta, prekidamo. Prekidamo sutra. A ne znam gdje ćemo ovo. Pa ne znam, brate, pa jeste višeg materijala bez znači. Pa napravili smo više. Moram gledati, pitajte majstore koliko ima blokova, treba još, ne. Boli vas uvo. Molim. Hoće. Šta je? Hoćemo da šalimo od 2 stuba. A? Da šalimo od 2 stuba, da punimo danas. Hoćete da punimo? Ajde, samo da... Evo ti još jedan. Čekaj, stani. Daj. Ajde, brate, napunite koće.
Ali imaš vreme ti? Imam jedne vreme. Dobro, sad ćemo, samo da završi. Ovo, jedan, ovaj smak. A kog treba da kišoluješ? Treba ti bati kišoluješ 3 sata, bre. Evo ti imaš ovo. Ma joj, bro, brad, sad će vidiš. To ti to, nema pokloviš. Ajde, što imate, treba tri potošti, onda makar uradimo jedan stup, dva, šta? Nemoj da bacate malter, e. Nemoj da bacate malter, e. Nećemo. Ne čuješ? Ubalom bacim. Nemoj da bacite mater, hoće da išao i on kaže dva stuba pa da roknemo. Ubacim u policiju. Proti ga dole, Balti. Dobri, proti. Kopi, ali ovo je tvoj sok ili moj? Moj. Sad će li to? Moj, bajde. Malo pre ima ovaj. Šta radi, bre? Jedan sipom. Ovo, hajte! Proti se, drugi onaj, dobro! Malo prije si ih imao lupu. Siju zalje! Imao sam, imao i ovo. Gledaj od torbu da li imao. Gledaj, gledaj, gledaj. Šta je, si našao si, ne liši? Ne. Nemaj si, kalo. Gdje paš? Nije, to ne zanimljivo. Daj mi ta sve. Kući ti je. Kući. E, zuzbe, žene, druga zeta sam. A ne našao tako. Pipka, brato. Da ne našao tako. Trebi go, trebi go. Ajde, pozdrav, ajde, pozdrav. Ženka, ja moram to dobro. Čekaj, ajde. Korove derbe. Ne. Kak je smješao je dabar isto. Da, baš je dobro. Ima kakšta. Ej! Te šibaton ješ malo ovaj. Neki dan, brad. Za dve godine šibaš. Čika, čika kure, a? Da. Za dve godine imam. Kako neđeš, majstore, alo? Da, da. Što radiš to? Ti si malter što je pao u betru. Alo, bi. A? Malter doći si, znaš? Koj? A što se sve? Pitam samo što radiš. Malter mora se skidat, da bi beton uvatio u beton. Super si, da, super. Ja ležem. Hoćeš dva stuba da izručiš? Da, ova dva. Super, ajde. Šta će besim će? Ma šalo, brat. Si počeo si, ne? Da, brat. Sad mi stavim žicu, stavim tamo ovaj dasku i stežim te to. Šta, pravi ovaj pod kosim uglom ovaj krop. Ne bre, to se šeluje, subove se šeluje. Pa za krov? Pa da, za krov. Slušaj, bati, majke mi nosi, koliko nisi bio? Me znam nisi bio, sigurno. Ima više? Ima više. Više? Više, brate. Brate, moj ima godin. Sad će godin dana. Pa šta pričaš, ti bio si pre meseci i po dana, sine. Ja sam počeo da radim od 8. aprila. Ali kad si bio posljednji put kod nas? Posljednji put sam bio gdje ima nekih... Da, nedelju ili dve, brate. Ma daj, na ome beložiš, sine, ima mjesec. Mjesec dana ima, brate moj. Ne znam. E, ima toliko? A, besime. Kako je Balti bio posljednji put, ima jedno mjesec dana. Pa, tako, nema još posljednji dana. Šta može sad možete kupirati? Ili daj Excel u kepe, kipa. Ajde. Čemo se pričamo, što je bilo? Čemo se pričamo? Ali u toku malo, da ne naseda na poruke, na... Da pazi na... Da borće? A voli kameru da borće. Samo se guzi na kameru, voli. A, oj, kako se... I pikavac isto voli. A, pikavac. Pasun je dobar, pasun je dobar. Mali Kolumbijan, rođen u Srbiji. Biće mali opasno na povčinu, opasno. Hoće, hoće. Neće lopo dobro. Ne, vi, mislim da neće, a? Lerdi, lerdi. Pa ne znam baš, a? To je rekao će biti lopo. Lerdi, a? Ovo je... Ovo je njega da teram negdje, brate, da trenira nešto, neki futbol, nešto, da trči, da skuči glave. Ma de, nema toga ništa, ne paradi se nikako. Neradnik običan bi. Na štajgu! Na štajgu ga baci. Oženi, dobro. Što ga ne oženiš, to ni ozbiljno već? Nađi mu neku, bre, šta? Pa jok, bre, brate, on je mali za ženi. Šta mali, koliki je, bre, kogodi? Brate, 14 godina, gdje da ga ženim, još nema 14. Pa kako se ljalio ženi u 9 godina, šta? A, Toni? A? Kako se ljalio ženi u 9 godina, šta kaže? Drugo, bre, ljalije nešto drugo, brate. A posto tata u 15, kada, 16? On je rešio. Da, da. Da, dobro. Gdje svirao? To besimče, evo ga, evo ga. Da, ništa.
Kaži da gaš pomoć. Dobar, domaći veliki, ja. Tako je. Kaži, kaži. Što ga kazali ovi kumovi njegovi, hoće se mogu uvole, znaš, kao braća. Posto, posto. Ajde, ajde vam. Ajde, idemo. Ajde, vidimo se, čao, snimim. Pa neka kaže. Ajde da čujem, šta je tu toliko bitno? Što mi, pošto ti električni... Nije šoma, nije žohra, ajde na sve. Žohra. Ne, za tebe nisam žohra. Pa kako ti da ti dođe? Žohi! Miloš. Miloš. Miloš, pošto. Poencer. Ovaj, igre sam vam vezano za struju. Šta je, ajde, pitaj ga više, ba te nemam vremena. Tvarnič. Pojma 200 pa... Ajde, sine! Ovo 380. Interesno je, koju bi falju ti ugradio u svoju kuću? Da li je ono što je uz zid ili van zid? Fazu. Da. Fazu. Četiri. Imaš trofaznu i monofaznu, to je faza, sine. Tri faze ili pitaš, je? Ga pitaš za, brate, ove, ove bre, kako se zovu? Za trofaznu, za trofaznu kutiju. Šta, da li bi uradio uz zidno ili nadzidno? Ne. Uz zidno. Što je, bolje? Pa, ovo, da. Kad već te jedan kabel, šta će mi spolja u kabel? Možete neko napraviti štetu iz čupa ili pokrade ili... Smeta mi u ormaru. Čekaj, još jedno pitanje. Ajde, pored toga. Ajde, će vidio je, da se za dva pitanje. Ti radiš struje neko, kući je nešto, ne, planiraš? Ne, planiram da ugranj. Ajde, pitaj ga, bre, sine. Znam da postoji, to je više tipo kablo, znaš. Odnosno... Za kuću koja ti treba, treba ti 3 puta 1,5, 3 puta 2,5, 5 puta 2,5 i dovodi može biti šestica. Pita te za gumeni kabel, ne znam, pita ga. Gumeni kabel punjen GGR. Gumeni silikonski, mekan. Dažno. Ne može, što je za instalaciju? Čemu služi? On je za produžne kablove. A GGY? Imaš ovaj protipožarni, ako misliš na taj. Tvrdi, crdi, protiv požara, protiv trodupno skupi. A koji bi ti ugradio za utikače, ali da je ona perfektna kabla? Ja, 3x2,5, ovdje mi je 5x2,5 od razvodnih. A tebi se i pori. Pa se tako prodaje. I na kraju ga ništa nije pitao. Yes. Teo je da ga pita, postavljamo dva pitanja, nije. Ništa ga nije pitao. Čovjek ti poslao svoje znanje ovdje, tvoje neznanje, znači tvoje neznanje je ovo, sine. Ja još ti informiram od njega. Pa šta si ga pitao na kraju? Ništa ga nisam. Pa za struju vraću. Šta si ga pitao? Ajde. Pitao sam ga šta je potrebno da ja ugradim u struju, da bi imao struju. Koji kablo je? Pa imaš tri vrste kablo, rekao sam ti dovodi u četvrti. Ali ti si počeo nešto kao pola pipa. Ne, ti još si da mu ga zavučiš na kraju on zavuču na tebi. Nije. Tako? E s tom namerom došao. Nije mi to namere, nije to namere. Nije mi to namere bilo. Ne, mi namere bilo da znam informacije jer imam tri. To ti je prvo najbitnije, uzemljenje. Dobro, ugradit ćemo ga. Čekaj, šta ti to značilo 3x2,5? Čekaj. E, krenulo, momci! O, besimče, o, kvasi, to. Bravo, majstore, bravo! Ne znam gdje su polica. Sad će ovaj mali da vrati. Sad će, beži, imamo kopi, ajde. Nema što praviš tu unutra. Pa gdje što ovdje? Evo, osjeća tako se. To, znači, dobar kost ovoga završi. Sipra kad izidam ono i ono, samo šalim čoškove, punim, to je to. Odlično, besmo, super je. Sa strane stavim daske, punim sam malo, onako da bude lepo. Ali bit će nam krov, ima sigurno vadanima gradimo, sigurno krov. Da, veku su, da nam krov. Znači, gotovo. A čime ćemo sa strane da daštimo? Ne moramo, imamo zid, ne mora daske da kupujemo, još bolje ovako. Mirni su. Pa
Oni stoje gdje mostimo vrata, šta ćeš gore, brate, neće biti prostora, šta će gore? Pa šta, ima, na metar, znači da radi na metar, kako duće. Pa da. A znaš šta je problem? Znači da baci sve svaše dobro, ima da isprzi. Pa da. Bolje ovako. Meni ovako da sam ostaje jedna, znaš, je to problem. Ne, ne, super ovako, odlično, odlično. Da. Ko će gura kolica, ti bati guraš kolica? Nema ko drugi. Ti ćeš? Ja ću da je... Kaži mi iskreno šta misliš o objektu, kako je ovo ispalo sada? Bilo je korito. A, pazi. Dobro je, ali bilo bi bolje da je radio sa Itin Bob. Verujem da ti. Ja sam gledao na YouTube kanalu, otipio sam čovjek sa ovim što gradi sa vlog. Zidnje, znaš. Brže izgradio sa Itin Bobom, nego sa... A dobro je tebi ovo dobro, neki standard ispunjava, što kažeš? A vode ima mnogo. Imam vode mnogo. Da. Da. Neko su to vode što izvoli to. Sve, to više vode sine, a? Ajmo, pasulj, ajde. Pasulj, jave, puno ulici, bok vizdara. Ajde, sine, ajde. To je to, zdaj. Ovo je tvoje iz Austena. Ajde, dobro. Ajde, čujemo majstora Besima šta smo danas radili. Brate, zidali onaj, u sredini onaj zid. Dobro. Gdje mi leži greda. Znaš ono, da ne stavim sad gredu, da krpim, da sećam, nego samo produžim gredu i lepim tu. Ćao. Ovdje je ovaj kalkan do pola, dva stuba šalovu na puno, to je to. Odlično, za danas dosta. Ekstra. Materijal nesto. Ne stoji cement, evo nema ništa, ni kreča, nema ništa. Ni blokova, sutra moramo u nabavku. Sutra idemo. Ništa ovdje. Šta je bilo? Dobro, robotači. Ništa onda. Radimo odivu današnjeg klipa. Malo smo ubrzali radove, je tako? Jesmo. Ovi dan očekujemo da će biti instaliran krov. I što vam se ovom zahvalim svima na vašem radu, na uloženom trudu. E tako, može tako. Hvala i produkciji. Hvala vam. Prepuštam Žoharu, tebi izvoli. Lajkujte, šerujte, pretplatite se, mnogo nas znači da završimo ovaj projekat do kraja. Hvala vam puno, svima. Domaćine. Hvala svima puno. Koliko možete, lajkujte, šerujte. Hvala puno. Odlično. Toni, ti možda kažeš nešto za kraj. Hvala ljudi, hvala Dule, brate, ne znam kako da se zahvalim za ovo. Tu su gledaoci, verni publika, naš ljudi na Patronu, oni su ti glavni. Hvala svima, brate, šta da vam otkidač. Kažem. Otkidač, ništa. Mnogo mi znači ovo, brate. Znam. Kameni. Nama je drago što pomožemo tako. Ljudima i ono. Usput se radimo, je tako, radimo se usput, tako. Udit ćemo se da budeš pokajavamo grehe. Da, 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 peremo dušu, peremo dušu, je tako, eto. Pa moramo svi stavljati. Pa kako, svi smo prljevi i grešni ko oni psi lutali s negore, tako. Ništa, to je to, ljubi vas brat, hvala svima, radimo odjevu. Vidimo u sljedećim klipovima. Ćao.